U Stojačku je krajem avgusta formiran novi savet mesne zajednice, a odmah po konstituisanju krenulo se u realizaciju planiranih aktivnosti. Kako ističu u ovom selu, koje sada ima oko 600 žitelja, prioriteti su mladi, vodosnabdevanje i infrastruktura. Najvažniji zadatak je, imamo pet najvažnijih zadataka, to je briga o omladini, briga o seoskom vodovodu, onda se lokalni putevi negde u dužini 3 km, seosko groblje sa prilaznim putevima i ovaj naš dom ovde koji je zastareo i mora se održavati. Najvažnije to je omladina koju smo organizovali i pripremamo je za upućivanje seoske olimpijske igre u Cerovcu 1. 9. Mladi su se okupili, opremili smo i oni su očistili okolo doma. Vidjet ćete posle kako je sada sređeno, bilo je trava do pojasa, prljavo bilo unutra, sad je to sve čisto, uređeno i nameravamo da iskoristimo njihov polet i da nastavimo dalje akcije. Već se rađaju nove ideje, to posle ćemo, posle njihovog povratka, oni posle povratka iz Cerovca imaju organizovanu žurku ovde od 22 do 3 uveče, to smo već pripremili, organizovali. A kasnije aktivnosti, to ćemo vidjeti vratno neke priredba, izlete, organizovanje aktiva žena i ostale aktivnosti, penzionera i tako. Kakva je sad situacija sa vodosnabdevanjem? Sad je situacija mnogo bolje, mada imamo ograničenje nego od 10 sati noću i od normalno potrošnje negdje 1300 kubika sela, sad smo došli do preko 2500 kubika. Da imamo kompletno dovoljno kapacitet, vjerojatno došli bi do 3000 kubika mesečno. Za sređivanje prostora i objekta mesne zajednice zadužene oko 50 momaka i devojaka iz sela. Sada se pripremaju za seosku olimpijadu u Cerovcu. Kada smo dobili novi odbor u selu, onda su oni rešili da nam pomognu i da aktiviraju omladinu. Čak svoj prvi sastanak je bio sa nama. Pitali su nas šta želimo da promenimo, šta nam je potrebno i onda smo mi dali svoje neke predloge, pošto imamo ovde i biblioteku i stoni tenis, stoni futbol gde možemo se skupljamo. Tako planiramo u skorije vreme da sredimo biblioteku, da možemo i da koristimo te knjige, da se ovde zabavljamo, družimo. Tako sad već planamo tu žurku gde ćemo svi da se okupimo, tako pozivamo sve koji žele da dođu i da nam se pridruže i dobro zabave 1. septembra u 10 časova uveče neka dođu. Pa okupili smo se ovde da bi aktivirali ponovo malo ovu našu omladinu, da bi se malo pročulo za nas. Organizovali smo ovo sad za olimpijadu, sutra organizujemo žurku neku. Bile je to 2004. zadnji put, kad smo nešto organizovali, sad smo rešili da se ponovo aktiviramo i da preuzmemo stvari jednostavno u svoje ruke, da sad nije imalo ništa ovde. E, sad ćemo da probamo nešto da uradimo, da organizujemo opet folklor, da organizujemo fudbalski klub, da pokušamo da od opštine dobijemo teren koliko ona može da nam pomogne, pa ćemo da vidimo šta od svega toga može da se ostvari. Pa mi smo tu da im pomognemo da, što se tiče organizacije i svega toga, zato što mi ipak možda bolje znamo da dekorišemo, da namestimo to kako treba. Oni su tu da nam pomognu da budu sa nama. Najvažnije je nama da dobije omladina ovde da se zabavlja, to je ovaj dom, da nam ne prokišnjava i da barem neki teren da ima ovaj terene ovde, imamo prostora za barem za odbojku i za košarku, da angažujemo tu omladinu. Oni imaju poleta, imaju inicijative, imaju izvanredno je zapažanja i hoće da rade, samo treba pravilno ih usmeriti. Ovi mladi žitelji iz Stojačka imaju dosta planova, pomoć stiže od starijih, a ono što treba posebno naglasiti je da posle 2 godine ponovo ima prvaka, tako da će se od ponedeljka školsko zvono glasiti i u ovom selu.